Gde ste prijatelji, gde ste džabajci, pioniri, pionirke, liliputanci, mesopotanci. Pozdravljaju vas. Čikaneše, čika, vlada, salangoš, neni i fs, kpz kanala. Započinjemo danas novu seriju Coop, kampanja Sniper Elite V2. Dobrodošao, Neš. Još malo pa dobro jutro, dobrodošao čika Vlado, tako dragi prijatelji, a dobrodošli u novi gameplay, evo igrat ćemo malo Sniper Elite 2, malo smo je testirali da vidimo kako je ekstra igra, jeste. Dojuče je bila ono, 24 sata je bila ono, besplatna po toku tog vremena, ako je nisi skino, onda što da ti radim, znači cool je igra, prijatelji, ako ovaj, skidajte igru, ali dobro, sad je već kasno, sad je već kasno, dobro da me Vlada posetio, inače ono, ne bi igrali sad. Da, okay, da. Okej, hajde. Ništa, idemo. Ready, ja? Ready, set, go. I go. Drugi svetski rat je u pitanju, ali to vi već verovatno znate. Intel told me my next target was Dr. Gunter Kreidel, an expert in rocket Gunter. Engines. Gunter. He was traveling across town in a convoy. Pa to je taj nemački naglasak. Documents that would lead me to the V2 production facility, where the other three scientists were waiting. I'd identified a point on the route where I could lay a booby trap and stop the convoy. Naturally, the area was defended. I'd expect nothing less. Okay, čuli smo briefing. Idemo. Opa, imač. Okay, friend, enemy, vantage point, objectives, part. Čekimo, šta je paint marker? Oj, marker, kako to? Pa, mogu da stavimo i ovaj marker ili šta? E, pa čekaj malo, zar ovdje nema neka mapa? E, mislim, pa ima mapa, ali ne možeš ti da stavljaš nikakav marker, to ti je samo pet marker kuda treba da ideš. Nešto sam čitao kao da ima neka... U, brate, evo su. Već je dobio u glavu ču. Pani se toga, brate, pa taman sam ga nišanio lepo. Opa, headshot. Kad pre. Ja, čekaj, čekaj. Lako, lako samo. Jesam to ja bio ili si ti to bio? Ne, ti si bio, ja nisam pucao. Ima li još tu neko? Nema. Pa, ne vidim nikoga za sada. Šta imam kao sekundarno, Thompson? Da, šta imam Thompson, M1. Opa, 30, 60 metaka ukupno, imamo Velrod, prvi put čujem, ali imam prigušivač. Pretražuj malo ove leševe, da, dobijaš sam... za Springfield. A, ja tamo teo da ti kažemo da pretražuj malo teren. Može i to, samo pretraži leševe, jer dobijaš za snipe. E, evo ga, gold bar. Opet? 5 od 10. Pa ono kad smo testirali našli smo koliko, 3 ili 4? 4. Nema više ovde ništa, a? Pa što znam, ne znam. Hajmo dalje. Mislim u ovoj kući ovde... A, tamo nema ništa. Eno ga, snipe gore, vidi. Idi, brate, uplaši me. Uzi pištolji kuće, još ti sam budala. Čekaj, ovo idu zakon. Šta si radio? Rekao, onaj uzao pištolj i ono nišanim. Rekao, gde si u pičku matri ne vidite? Ono sam pištoljom, brate. Si gubio? Da, da. A, okej. Okay. A, treba sad tu, u kuću. Je levo. Okay, ja sam ovdje levo, unutra nema ništa izgleda. Neke slike. Get past the street patrols. Pa, pokušavat ćemo. Ovaj prijatelj, ja nažalost igram na 720, pošto... Ono,
znate moju grafičku. Mislim da ovdje nekog ima polako. Čuje se. Testa. Wow! Zombi, brat. Zombi. Majte. Evo da ga pljačka. Na koliko ti igraš? Na 720 ili na 1080? 1080. Okej, ovdje dole su. E, mani mene, mani mene, mani. Eto, brate. Jesi ti ili ja? To ti si, nisam ja ni pucao. A, bio si u pravom ono kad smo testirali, a... Jel, a, ono, a, ponekad ono nišaniš direktno u a, glavu i ne pogodiš ga, moraš malo iznad njega. Pa da. Zato što metak pada, pa... Ima još tu nekog? Pa ništa nisam vidio. Ajmo onda ovde. Verovatno ima. Verovatno ima neki. Jel i tebe... Ali jel i tebi srce lupa ono? Ono, mirno, 60. Srce mi lupa kad vidim plavušu. Ček, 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 ček. Dušo, nema ništa. WC, ništa, nema. Cover. Ajno ih vidim, vidim ih. Ajde, ostavi meni nešto. Ali je pukla tikva, majku. Opa! U rame. Ali dobro, kill je kill. Shit. Su ti tvoj. E, došli sam hardshot. Šta si dobio? Achievement? A? Evo ga još jedan tamo, skroz. Čast kako ću da bojde ovaj idiot. Brate, snajperista na prozoru. A, vidio sam te, vidio sam te, lebac ti tvoj. Ja, gdje sam. Vidio sam te, vidio sam te, lebac. Gotov je? Vidim. Kad scena. Kako dobro ovo, brate. Utojaš. A u nogu? 230,8 metara. Znaš koliko sam dobio poena? Mnogo. E, pobjeg, ovaj si ga ti ubio. Ujemo dva cilja tamo, dve lokacije da istražim. Ok, za mene si. Pa šta znam, izgleda čisto. E, imamo tamo gas. Koji eksplodira. Jesi ga uništio? Jes. Htio sam da vidim da može. Ok, izgleda ovdje nema nikoga više, šta znam. Radar ništa ne pokazuje. Nišan. Vizir. Evo, nema ništa. A, ništa. I znači sa GTX 760 ono možda igraš full HD, ono full postavki da snimaš. Koliko frame-ova imaš? 100... 150 i nešto. I brate, svaka čast. Pa ja sam ono... Trebao da kupim baš tu grafičnu, ali ja onda rekao ajde uzet ću bolje Wii U, imam više od toga. I sad mi je krivo što nisam kupio grafičnu, jebi ga. Evo pazi, ja sam uzeo ono... i procesor i ploču koje su pojedinačno za gaming. Znaš. Meni ova gigabajtova ploča i ovaj Intelov procesor su one K serije, to su otključani procesori za gaming. Evo zlato ovde, vidi. Gde? Pogledaj ovde. Vidiš? Čekaj, da. Čekaj, ne vidim gde si. Ne vidim. Alo, iza tebe. A, vidi. Pa da te pogodim u glavu. E, čekaj, ima nekoga desno tamo, vidim. Evo ti, vidi. Au, brate, ovo kao cigla izgleda, nije, gde? Ma evo ti ovde.
A, vidi, evo te gdje su stavili. Ne mogu da verujem. Ovo kao cigla. Tamo, tamo, pa vidim ciglu tamo, isto izgleda kao zlato, ono. Šta je sve? Uuu, neko nas gleda. Da, ali ne vidim ga. Kako ga ne vidiš? Pozor, gdje? Jesi ga vidio sad? Ne. Znaš šta je stojao? Ja gledam da ti vidiš, šanč. Vidiš onaj izlog sa one tri roletne. Tu je stojao, vidiš tu dole ispod srednje roletne da ima nogice se vide. No još neko godi, ja, neko nas ovde vidi. Evo ga gore. Tamo gde mi trebamo da ulazimo. Oh, gotov ja. Šta je pico? Više ne pričaš. Sad si gotov. Šta ima tu dole? Ajde mi ja dole da proverim. Pa ja ću da čistim teren. Nema ovde ništa. Kako ti se svidjela ovaj Wolfenstein? Okej, dopadlo mi se. Ja si završio? Da. Nije loša igra, Extreme, ja nije loša. Dopada mi se što neke stvari možeš da prođeš i ono kao stealth, nije sve ono da, čisto... Da, to je super. Čisto pucnjava ono... Mada u osnovi da, najviše pucnjava, ali... E, neko me vidi... E, vidi ih, pogledaj. Na ulici šta ih je. Ah. Asa, jesi ga ti ili ja? Ja sam ga. Ja sam dvojić. Onda ne znam da sam ja ga ovak pogodio. Ja osnak perisa na gore. Jeli? A, ne. Jeste, naš sam. Kako se krušunio, brate, do zakona? Ne mogu da verujem. Jedva mu vidiš glavu. Z select inventory item F. Fuck, ja čitam što... brate. A, pa to ti je ovo dole. Ajmo, višli. Ne mogu da ga pogodim nikako. Vidi ga! Ovo mi je uleteo, jebate. A, brate, da vidiš ti kako... sere. Boga sad mi... sam ga pogodio. Boga mi, oni skidaju, dobro. Da. Dva puta da te pogodi sa snajperom, ja mislim ono gotovo je. A gde je snajp? A ubio sam ga, bio tamo, a tu gde je ovaj prozor tamo na, na onoj terasici. Ili šta je ostalo terasa. To je. Ubio sam ga. Okej, ovde nema šta da se pljačka, čekimo, uzu sam MP40. 600 metaka. Neću, daj mi vratim i Thompson. Ovdje bar ima malo više. Da vidimo da li ovdje nešto ima. Evo ti ovdje imaš MP40, kod mene. Pa dobro, imam ovaj Thompson. Ko je bolji? A, ti si uzao Thompson, aha. Gledam da nema ovdje ovih zlatnih ciglica, ali... A dobro, pa šta mi imamo od toga kada ih skupljamo, jel, a samo collectible, subshipment i ovih... Pa, znam isto koliko i ti. Nešto. Pa ono bi bilo da možemo nešto upgradeati, ali čisto sumnje. E, ovdje ima neka... Ej, brate, uzu sam rakete, čuj mene. Uzu sam ove dinamit, jel ti imaš dinamit ovdje? Nemam. A vidiš da treba da, vidiš da treba da postavimo na... E jebi ga, a ja sam pokupio dinamit ovde, nisam znao da ti nećeš imati sad. Pa dobro, ali je moguće da će mi dati, ajde da ja prvo onda postavim dinamit. Okej, ma da, evo, sve jedno je ko pokupi. A, okej, a onda dobijem oboje. Ajde, ja ću uzeti... Samo što nemam municije, fuck. Znači, imam jednu granatu. I imam neki rok.
Ja, pazi ovo! Kame! Ne mogu da verim, gdje stani časko? Sada da te pogodim sa kanem. Ček, ček, samo. Kanemom. Oj, kamenom. Ajde. Ček, samo. Ne mogu da verim. Koja je glupo sa kamenom, brate. Ideš u rat, gađaš se sa kamenom. Ej, kamen može da bude zajeban ako znaš da ga koristiš. Pa da, brat. Imam ovaj... Vidi ga, vidi ga, vidi ga. Neki... eksplozivni paket. Ah, kako je zalego. Samo kod auto da ga stavimo kod kamiona. A, se ono je tamo zabavio, brat. Iiii, šta sam im uradio, 2-1. A eksplodiralo nešto tamo? Da, nešto sam pogodio, jele. Ja imam ovaj eksplozivni paket, idem da ga postavljam. Ajde. Okej, space. Ekstra. Šta sam ja tu nešto eksplozivno? E, ovdje je čisto, gdje moramo. Imamo dvije zgrade od... Pazi, zepali, brate, čuje gore. Čuje se tu neko, ja mislim. Uuu, brate, grafika nije toliko loša. Pazi, gledaj gore, na, prema suncu. Nije loš, lepo izgleda. Aaaa. Zalazi. E, vidio da sam pokupio booby traps. Trip mines. E, to je dobro. A čekaj, ako si ti sada pokupio, da vidim da imam ja to. A ne, nisam dobio. Imam samo štil kan granate, ok, štil kan granate. Tako se zove. Gdje si ti neša? A ja sam tu na polju, nego nemam pojma gdje trebam da idem do... Gore... Čekaj... E, ovdje treba. Vrati se kod ovog kamiona gdje si postavio... Charges. Charges je. Viš tamo na onu terasu? Ovaj žuti. Pa čekajmo, zar mi nismo došli od tamo? Pa jesmo, ali pa sad da. Treba tamo, ali nismo odande došli, došli smo odavde s desne strane. Ovdje treba da se popnem. Aha. Vrato kroz kuć, pa da. Pa samo da ih i tu nema. Pa verovatno su tu ne, ovo šta sada, gdje sad? Aha, ovam. Zatvoreno. Okej, ništa se ne čuje. E, ček, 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 ovaj spava, brate, ček, ček, ček. Uuuu. Taman je zino, taman je zino da vidiš ovo. Uuuu, met, ovaj usta sam ga pogodio. Ekstra. Gledaj kroz vizir, majke. Čeka jedna bomba tamo. Imaš bogu. Povuci. Jo, gdje si bačio iza tebe je? Nije iza tebe. Šta radiš ti? Vidio sam kako je letela nazad granata, majke mi. Zato kaže da si bačio iza tebe. Gdje trči ona? Trči prema granati. Ja, ne mogu da verim. A da vidiš klip, znači majke mi ono iza tebe kao nešto palo. Pa imat ću prilike da ga pogledam. Fuck, snajperista. Ne vidi ga, čak ide jednu zaklon. Svaki slučaj. Sakri. Gotov. Ekstra. 785 poena, 110,9 metara. Gore, a? Vidi, šta je ovdje neki radio? Enigma. Pa jest, a? Šta ima tu od planova?
vidi se. Da li dole, da li gore? Ajmo gore. Ajde mi ja dole da vidim šta ima. Ajde. E, ovdje imaš municiju. Tu smo i tamo, oni mrtvi što su ih. Okej, okay, ammo je full. Hop. Ovdje imaš municije tu gore. Ovo, brate, šta će sad da bude? Vidite šta će biti? Ma tu si okej, okay, rekao je da te čeka. Pa tu treba da idem? Pa šta znam? Ček, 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 ovdje je on nešto napisao, waiting for players, dođi ovdje. Viš? Waiting for other player. Dol gore. Okej, okay, cool. Ne, evo ga. Šta je sad fora, ja mislim? Treba da gađam. Znaš da su postavili onaj... onaj eksplozivni paket? Ekstra. Samo ne bih rekao da su svi umirali, ili? Šta ćemo da vidimo? U brate, ništa nije ostalo za auto. Jebi ga, šta ćeš švapski proizvod. A, ima ipak jedan kamion. Jebote, da si vidio ovo! Šta? Svaka mi čast. Kako sam ga pogodio, no sam kucem stara tamo. Dok je išao. A ovaj pola oko mu pola. Ili voban. Sad gađaj te čepove. Prvo ove idiote, to brate, kjede. To, još jedan. A. O, je to. To si ti. Ja vidim i tvoje ove cut scene. Aha. I ovo je popušte. Tako mi je vidi. Evo, tamo je. Ajde, diži malo glavu. Ekstra. E, ovaj put. Ovaj put si uspeo par glava da pogodiš, a? Parno malo bolje sada ide. Ovo je dobio za ušku, ej. E, ova ima dolazi u kuću, verovatno. Gde ste? Isto, okej. Okay. A ovaj nisam ga pogodio, vjerojatno ima da dođe prema nama. Gle sad ovo, gle kamion. Next. Ja, pa što nismo to odmah radili? Jebi ga. Next. A, snajp, snajp, snajp negde ima. Vidio sam odbljesak onaj. Uff, ja sam ga dočekao, brate, moving target. U guzicu sam ga dobio. Okej, okay, ovdje nema ništa više. A ti si tamo... Eno je flaša, ej. Pogled flaša. Vidim, ekstra. Ha. I šta, 37? Onda verujem. Su oni poludili. Jesu. Možda su se napili. A mamicu ti tvoje stane gde bežiš. Ma još neki. Pa ima dvoje, dvoje su pobegli u kuću unutra. Plašim se ono da neće da nas ono čekaju tu i da dolaze prema nama.
tu su u našoj kući baš. Pa šta znam, čujem ih, ali ne vidim baš... Pas, da, i ja ih isto čujem. Pa, ne znam da li ti idem... Evo, a ja ti stik. Evo ga. Okej, izgleda, ej, imam municiju. Nema, čekimo, šta je ovo? Ovo ja ne mogu da pokupim, probaj ti pokupi ovo. Možda si full. Amo, da, jeste, to je za Thompsona koji imaš. Pa da. A ne, nije za Springfield je bilo. Aha. Ja mislim da tu nema više nikoga. Ja sam izašao, nikoga ne čujem. Flaše, brate, kako si je video, svaka ti čast. Pa, meni se učinilo da, ja mislim da se i Flaša onako zasija kao ovi snajperisti protiv. E pa moguće. Malo tu šta? Pa gle. Što ne vidim. Nema ovde barikada, neko ne možda proći, šut neki. Jebote, gledam gore na krov i učini mi se satelitska antena. Rekam, majke ti, kad su oni u 40. godinama imali satelitsku antenu? Pa šta znam, moguće da, pa dobro, oni, e, ima neko da smo... A, pazi, pazi, pazi. Pa šta znam, vojska je imala satelitske antene i to. Pa ne verujem baš da su imali. Yo, fuck. X. Pazi, pazi, pazi. Gotov. A, puno... Au, brate, šta čim je MP4 kada sam toliko malo municije imao, daj. Fuck, ima još jednog ovdje. A ne ga, ne mogu da ga vidim. Gde? Pa vidim, pa ne znam, vidi mene, ali ja njega ne vidim. A? Tu je neko. Jao, nije, jao, oh, brate! Oh, fuck! Ima neki, šta je, neki tank, neka vrsta tanka. Bacam bombu na njega. Da li može, jao. Jesi uspio? Jesi. Ja sam, uništio sam. Okej, u ovoj ulici nema ništa. O, pa to izgleda to. Pa da. Extraction point. Opa, da vidimo, Vlada NS. 19.000 ide u kurac. Ja imam 7.625. Da, nije ni to loše, brate, šta će? Nije, nije. Je li, pazi, flaša jedna od dve ovde, a 610 ovog zlato. Da. Pa dobro. 19.000, sramota, brate. 87, total shot distance 2.366. Ja imam 1157. Total play time 25. Scoped shot accuracy 87%. Cool. I što ja bih rekao, to je to, a? To je to. Džabajci, drugari, prijatelji, liliputanci, pioniri. Nadam se da ste uživali. Prijateljice si zaboravio. I pionirke, da, i liliputanke, i džabajke. I tako dalje, i tako dalje. Eto, Neša i ja smo odlučili malo da vas zabavimo sa ovim novim serijalom. Na Langošneni FSKPZ kanalu, naravno, pratite nas, podržite ova dva kanala, a mi ćemo se potruditi da postavljamo još puno zanimljivih klipova, jel tako Neš? I šerujte klipove, nemoj da zbrojate NATO sa prijateljima na Facebooku i tako, hvala puno za to i Vlada i ja kažemo čao! Ćao i boga mi, idemo na spavanjac. Da. Ne znam za tebe Nešo, ali 3 ujutro. Da, ja... Samo još malo da popijem kafe i idem da spavam. Važi. Okej, prijatelji, čao. Ćao.